Može. Jel može? Može. Aj. Rec na ekranu samo prvo. Da, snima. Ide. Let's go. Pa ništa, sad da se vratimo na ovo sjećanje, ajde, bit ćemo interesantni. Opa, imali smo mnogo priča, da ćeš malo vremena, isključit ćeš, to si mi iznenadila. Mnogo priča, ali ajde, isključi za sekundu da se setim samo. Krenulo je tako što je TV zon... Mnogo si glasna, mnogo si glasna. Znači, na šesticu mi je ovo, ti piješ kao petilija. A jel poće inače da ga... Pa ako je tu kod grla, ako onda grguće, se čujemo? Čuješ se, da. Da, se čuje. Ne grgućeš. Hvala. Toliko ljudi. Kraj. Deset godina izazova. Decenija borbe za bolje sutra. Televizija Zona Plus, 10 godina sa vama.